Ovo je kanalizacija, šta? Izvinite, da, kanalizacija. To je postojeća mreža. Aha, a tu ste morali da krivite, nije moglo. Pa nije, to je vodovod kad je prošao, kad je prolazio, kuća je bila tu. Oni su obišli kuću, da. A, ne, nije ovamo, sad gde su mašine. Aha, znam. I jedno vraćaju se tamo na onu šaktu. Jedva smo je našli tu. Rekoši nam tamo je. A što pa nije išlo ravno? Nije mogla, kuća je bila tu. Stara kuća, mi je porušimo letos. A ja mislim zbog ove ne. Ne, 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 tu su beoše dva objekta velika. A to je prošlo pre 10 godina kanalizacije. To je suženje malo sad. Pa nije suženje, nego je... Mreža je prošla gde je mogla. Ne, ne, govorim o putu, ne o mreži. Ne, ne. Kolovoz je sužen tu. To je zbog raskrsnice. Parkinzi su odavde do sledeće raskrsnice. Da. A ispred raskrsnice malo je... Okej. Okay. Gasi se parking da ne smeta u raskrsnici. Taj zasek do tamo je kroz parking ovo, 2,5 metra. Aha. Pa se opet tamo sužava i